Jelisaveta Nina Milojević, modna blogerka, ona je sa mnom. Jelisaveta Milojević. Da. Beograđanka Jelisaveta Nina Milojević, studentkinja modnih studija na prestižnom državnom univerzitetu London College of Fashion, oformila je svoj modni blog putem koga savjetuje devojke kako da prilagode modu sebi, a u isto vreme predlažući im nove atraktivne kombinacije. Ninino geslo je da nije potrebno mnogo para niti skupih brendova da bi osoba bila obučena šik i sa stilom. Da li je to tako? Prvo pitamo nju. Dobro jutro, Nina, dobrodošla. Zdravo, Nina. Zdravo. Mogu da te zovem Nina? Da, to mi je nadje. Tvoj modni blog je vrlo posećen. Tvoj blog je veoma uspešan. Ja mogu reći da se devojke zaista zanimaju za savete koje je Nina ili Jelisaveta, ili tako Jelisaveta ti je pravo ime. Evo, ja ću reći na srpskom, Nina u velikom svetu. Da, Nina ima Big World, tako se zove blog i Facebook stranica, Twitter i tako dalje. Kako si došla na ideju da osnoviš modni blog? Došla sam, spontano sam potpuno došla na ideju za modni blog. Je moj neki hobi. Svaki dan pokušavam da postavljam po jednu kombinaciju. Znači, najčešće pišem o svojim zagrivatima, gde idem i šta radim. Ja jedan dan punk fazom, drugi dan rock, treći dan elegancija. Ja pokušam sa ovo tebe da izvučem koji je tu pravi stil, ali nikako ne ide. Ne postoji pravi stil, postoje trendovi koji se jako brzo menjaju, koji mogu da se prate, opet s druge strane postoji ta neka sloboda u stilovima. Napravim kombinaciju, slikam se i dam neke savete kako to treba uklapati na pravi način. Predlažem devojkama šta bi mogla da iskopiraju i kako da se odnose s tim komadom odeće koju su Tehnologija i mogućnost stvorile su ovo novo zanimanje, a njen blog za 3 meseca pogledalo je više od 12.000 ljudi. Volim da menjam i ne bih mogla da se ograničim na jedan ili dva stila. Zbog čega si se opredelila da studiraš upravo u Londonu? Reci mi, zbog čega si otišla u London? Otišla sam zbog fakulteta. Ti studiraš u Londonu i tamo si... Otišla na prestižni modni fakultet, University of the Arts. I tamo sam već 3. godinu. Jedan od najprestižnijih fakulteta na svetu za modni dizajn. Kako se oblače devojke u Engleskoj i kako ovde? Devojke u Londonu imaju mnogo veću slobodu i ne plaše se da vuku što god one požele. Izražavaju se putem garderobe. Ljudi su navikli da svako ima pravo na svoj izbor i da može da nosi ono što njemu odgovara. A ovde u Srbiji nekako više ljudi ulaze u taj kalup oformljen. Kako treba izgledati, kako devojke mlade treba da izgledaju i veoma su slične, što mi je jako žao. Ja sam potpuno protiv toga. Protiv uniformisanosti. Protiv uniformisanosti, tako je. I mislim da treba svako da prati svoj stil, nešto što se njemu dopada i da stalno treba da eksperimentiše. Hoćeš li raditi na tome da se ta slika popravi uskoro? Naravno, to je moj plan, jer stvarno volim Srbiju i Beograd i stvarno bih volela da ljudi imaju veću slobodu i da eksperimentišu i da budu slobodni u tome što nosi i što žele da nosi. Ti si veoma mlada, već spremaš jednu veliku, da kažem, reviju, ne svakidašnju. O čemu ti tačno radi i kako će to revija biti? Biće drugačije? Biće potpuno drugačija, to je moja prva samostalna revija. Ono što imaš u planu, to je tvoja prva samostalna revija u Beogradu. Rekla si mora da se krene od kuće da bi se... Planiram, znači, pred kraj decembra da napijem. Da li će revija imati neku temu ili to prosto nešto što se do sada radio? Totalno je drugačije u smislu da je tematska, nije sezonska. U tome ću ja nekako predstaviti sebe najbolje, svoje ideje, svoju inspiraciju koja se tu gomilala. To su haljine, kombinacije elegancije i nekog rock fazona. Zapravo ti nećeš imati manekenke nego plesačice. Plesačice ulozi manekenke, znači neće plesati nego će nositi moje modele.